Vratio ja malo. Oj, striko, došao iz Amerike, znaodeš? A, yes. Drago mi je, gospodine. A, ja sam Aden. Ali njega zovu John tamo u toj Amerike. Ženiš se, vi vidio sa vom? Ma ne, ja. Zapravo se i striko vidio sa vom. Jesi ti normalan. Če bolje da ga oženiš sa šašarenom zmijom nek s tom rospivom. Jeste ne lude? Ona se njemu sviđa, znaš? Ma šta mi se sviđa kad je nisam ni vidio još? Vidosava ti je dobra žena. Žena, svaka žena, dobra je. Ima je, vrijedna je. To da li može rađati, ja to ne znam. Hvala vam. Hvala vam. Mrva, je li ona moja ovaka? Valerija. Šta kažeš ti? Pitam... Jel ona moja ženska ovaka? Ma jesi, i bolja, i bolja. Vidj, hajde sjedaj, hajde sjedaj. Ja sam Adem, a u Americi su me svi zvali John. Mr. John. Drago mi je, Vidosava. Ajte unutra, ajte. Aj, sad ćemo mi. Šta veliš, Valja? Pa ja sam mislio da je bar 10 godina mlađa. Ti sad i piletini.